Gospodine Vidikoviću, evo da čujemo, vi ste dobili sada sredstva, praktično overen je ugovor. Koje poslove treba da realizujete? Udruženje prosvetnih radnika Logos iz Pirota je ovog puta dobilo dva projekta u okviru javnih radova 2013. godine. Prvi projekat je rad u arhivu, korisnom arhivu Pirot, manipulator dokumentima i materijalom, a drugi projekat je asistencija u nastavi i popravka softvera i elektronskih uređaja u ekonomskoj školi i mlekarskoj školi. Ovom prilikom se zahvaljujem opštini Pirot i predsedniku gospodinu Vasiću na podršci programima koji unapređuju ekonomski kvalitet života naših sugrađana i smanjuju stopu nezaposlenosti.